Mi ovu godišnicu našu obeležavamo akcijom Pitajte svog farmaceuta, gde želimo da našim građanima stavimo do znanja da smo mi prva i poslednja karika u lancu, u tom zdravstvenom lancu, gde oni mogu da dobiju sve potrebne savete vezane za terapiju i da se posavetuju o zdravim stilovima života. Dakle, pored toga što imate ulogu oko snabdevanja lekova, ona na neki način takođe jako važna uloga jeste da se na pravi način i pacijenti upućuju, kao što rekli, kao poslednja karika u tom lancu, kako da svoju terapiju koriste. Da li se upravo sada primenjuje ovde na licu mesta? Naravno, upravo delimo savete kako primeniti određenu terapiju. Delimo savete o zdravom načinu života, posebno kod dijabetičara, kod ljudi koji imaju problem sa hipertenzijom i naravno kod svih drugih oboljenja. Da, to su neki mali pokončići. Šta dajete pacijentima? Dajemo naše olovčice koje smo štampali sa Apotekom Pirot, delimo pastice za zube za ljude koji imaju problem sa osetljivim desnima, dajemo neke vitamine i minerale, eto, to je to, i neke flajere, kažem opet, kojim promovišemo zdrav stil života.